Gde trošiš danas najviše? Šta sebi najviše zameraš, ono kao, ja, šta će mi ovo, naš, kao, pre, ne znam koliko godina sam mogao bez ovoga vidi danas, kao. Ili ima ono nešto da se uvatiš, pa kao, zameraš sebi? Nije da zameram, ali ono, ajde, možda ima, ne znam, lupam, evo, laptop. Pošto imam laptop koji košta, dao sam za njega 2300 evra, a realno ga Da ga koristim. upališ ikad? Da kažeš? Da ga ikad upališ? Ne, upalim ga, nije da ga ne koristim, evo sad ga koristim, viš da ga koristim. A, bravo. Ali to što radim na njemu bi realno opušteno mogao da radi i laptop od 1000 evra, tako da, eto, ono, znaš, ali to je ono, volim tehnologiju, ono, znaš, ja recimo, ne znam, ja sam čudan po tom pitanju, znaš, ono, ja, kad me nešto ne zanima, mene to ne zanima, ono, do jaja. Mislim, evo, rupam za majicu, evo, pazi, meni je ova majica, znači, ovde mi je iscepana, pazi, ovde mi je iscepana. Znači, mene da vidiš na ulici, rekao bi čovek, ovaj nema leba da jede, bro. I razumiješ, i onda dođeš kod mene u sobu i vidiš tehnologiju, ono, kod je NASA, vrati. Znaš, ono, to je to, znaš, ono, mene šta loži, daću pare, nema veze, idemo. Ali kad me nešto ne loži, ko što je garderoba, znači, ono, vići ću ko klošar, nema veze. Jesi imao zbog toga nekad problema sa državom, jesu mislili, ne znam, da pereš neke pare, šta ti kriješ, šta će tebi tolika, da imaš neku hakersku organizaciju, šta radiš ti kući sa tolikom tehnologijom? Ja mislim da ti sad Nisam. kad bi spojili te tvoje grafičke tu što imaš, da bi ono mogo bi da izmajnuješ Bitcoin do jutra. Nisam nikad imao takvih problema. Jesu te, možda je neko od rodbine, da kažem, ko bi nisi mogu u početku da objasniš čime se baviš, pa ne znam, stižu ti besplatne stvari, pa odjednom ekstra jak kompjuter, odjednom ne znam kakva oprema, okupio se dobar auto. Jesu pomislili, Bože, šta radi ovaj da ne prodaje drogu, da nešto ne švercuje preko granice Rumunke ili... Ne, nekad. Bilo je, mislim, ono, onih situacija kad ti neko kaže, ono, a ti to dobiješ besplatno, znaš, ono, Aha. znaš, pa ti to zahmet, znaš, nije baš ni besplatno, opet ti to moraš da odradiš, znaš, nisi ti to dobio na lepe oči. Tako da, nisam, nikada nisam imao tih, neprijatnosti. Znači, nije se plaćao.